Dakle, hijaluronski fileri, odnosno hijaluron, je supstanca koja popunjava bore, koristimo za popunjavanje bore, podizanje volumena, konturiranje usana i tako dalje. Dakle, ona ima sposobnost da bubri i da vezuje vodu i na taj način da pravi adekvatno konturiranje lica ili postizanje željenog efekta. Pitanje koliko košta mililiter hijalurona ne treba da vas odredi kada birate doktora koji će vam odraditi tretman hijaluronskim filerima, jer količina hijalurona zapravo ne određuje i učinak. Šta to znači? To ne znači da ako stavite puno hijaluronskih filera da ćete dobiti optimalan rezultat. Optimalan je najbolji rezultat sa što manje hijalurona, što bolji efekt, ali na pravo mesto. Dakle, bitna je veoma dobra procena lekara. Ukoliko ipak dođe do takve situacije da imate višak hijalurona u svom licu, onda svakako i za to bi trebalo da postoji rešenje. Opet, ako se obratite pravom stručnjaku, postoji takozvani enzim hijaluronidaza koji razlaže hijaluron. Dakle, on pokida lance hijalurona, hijaluron se topi, a onda i ta voda koju je hijaluron vezao takođe u vidu otoka odlazi. Naravno, hijaluronidaza isto nije bezopasna. Test na hijaluronidazu mora da se odradi vezano za alergijske reakcije, jer ona je animalnog porekla. Ipak, nije uvek hijaluronidaza neophodna da se koristi za slučaj da imamo višak hijalurona ili neki problem sa njim. Nekada je za istu stvar dovoljno koristiti ultrazvučni aparat. Tako da, kažem, opet sve zavisi od načina aplikovanja hijalurona, da li je problem u dubini, količini hijalurona ili procesu koji se svakako može desiti.